Šta sam podržavao za poklon danas? Ja sam mislio da ovaj koji je sad bio da je on pravi Đoković. Srećna ti ova godina nova. Poželjela sam jednu šminkicu, to mi je ipak baba kupila. Da budem sa ljudima koje volim. Neku kutiću sa nakitom, ne može niko da mi uzme ništa. Batman leko. Batman, znaš, išliš one, znaš. Svake godine samo hoću zdravlje. Da budem sa mamom i tatom. Kad jedem one kolačiće i kada pada snijeg, to mi je omiljeno. Kićenje jelke. Pre svega raspoloženje ljudi, deca nam ide u školu i onda nekako se svi osjećaju slobodnije. Da dobijemo poklone. I da se ušuškamo i da čitamo knjige i da tako pričamo, delimo neke uspomene. Nekad ovako noću, oko 11:30, čuvam Deda Mraza kako je hodao i pojao kolačić. Sanke. Da ima bradu. Irvasi. I da ima kapu. Osmeh. I da donosi deci poklone. Najlepše sve nek ti doleti što pre. Davanje. A davanje je osnova ispunjenog života, suštinu. Da deliš s nekim. Ja ne znam šta to znači. Moram sada malo pomislim. Poklon koji je dat sa puno ljubavi. Neko nekome nešto donosi. Mislim da se tu bavi nečime, pa kao pomaganjem nekome. Pa fondacija je isto davanje. Mislim, meni tata još nije to naučio. Zato nikada nisam ni čula. Poklanja svima. Radosni snovi, poljupci ovi. Za svako dete je jako bitno da bude sa svojim roditeljima, ali kada roditelji nisu u prilici da budu sa decom, onda je dobro da deca provode vreme u okruženju koje je bezbedno, stimulativno, zabavno. Pa znaš šta? Mi deca da imamo da se igramo u kuhinji. Idealan vrtić za svakoga, onaj gde ti možeš kao dete da se osetiš sigurno, prosto gde možeš da napraviš predivne uspomene koje ćeš da nosiš kroz život. Da nam daju što god hoćemo, da nas vasti, da nas uči lepo ponašanje i to je to. Fondacija pomaže drugoj deci. Roditeljima i deci. On pomaže ljudima, svima nama. A najbitnije je da pomogne deci. Ja ne želim da ga vidim zato što ja hoću da se iznenadim. Da se možda malo češće pojavljuje. Da oceni da bude sreća. Da svi samo budemo, kao što smo uvek za praznike, zajedno u ljubavi, slozi i nekako lepim igrama i druženju i da se odmaramo u ljubavi. Od srca svih, a u tom srcu si ti. Eto. Bravo!